Ćao ljudi, pozdrav. Da vidimo šta je to, na šta je potrebno da se fokusiramo kada pravimo jedan program treninga. Prva stvar jeste frekvencija. Evo ja ću napisati ovako na engleskom da vidite, pošto je to takozvani FITT princip. Znači prvo slovo F, znači frequency. Frekvencija, odnosno učestalost treniranja. Druga stvar jeste intenzitet. Intensity. Treća stvar jeste vreme, odnosno time. I četvrta stvar jeste type, odnosno tempo. Type ili tempo treninga. Znači ovo je takozvani, evo napisat ću ovdje, FITT princip. Evo. Znači početna slova ovoga. Na šta ćemo se mi sada fokusirati? Mi ćemo se fokusirati na ovaj posljednji deo kada mi dizajniramo program i kako on u stvari utiče na naše vežbanje. Znači fokusiramo se na tempo. Ajmo da vidimo šta je to. Ok ljudi, evo sada u ovom klipu mi se fokusiramo znači na ovaj četvrti princip kada dizajniramo program i to je tempo. Kao što smo rekli, tempo treniranja. Vrlo jednostavan, kakav tempo treniranja postoji? Postoji spori i brz. Spori znači i brz tempo treniranja. Šta to u stvari ovako znači, vrlo da objasnim prostim rečima? Znači kojom brzinom mi dižemo tegove. Eto, vrlo prosto. Šta ako mi dižemo sporo tegove? Evo ovdje ću prikazati vežbu, recimo čučnja, kako to izgleda kada sporo dižemo. I ovdje ću također prikazati kako to izgleda kada dižemo brzo. Međutim, kako sve ovo utiče na naše telo? Pa to je prosto pitanje. Kada mi dizajniramo program i nekome kažemo sporo diži tegove, kako to u stvari utiče? Vrlo jednostavno. Kada radimo spori tempo, sporo dižemo tegove, mi se uglavnom fokusiramo na hipertrofiju, povećanje mišićne mase. Hipertrofija. Kada govorimo o sporom tempu. Kada govorimo o brzom tempu, to je apsolutna snaga. Znači, mi gađamo našu snagu i to apsolutno. Naravno, morate zapamtiti da nije tempo sve. Tempo je samo jedan princip od 4. Zapamtite to. Ali kada pričamo o brzom tempu, uglavnom govorimo o apsolutnoj snazi. Znači, poboljšavamo tu performansu našeg tela, apsolutnu snagu. To je prva stvar koju treba znati. Idemo odmah dalje. Šta znači spori tempo? I zašto je on dobar za hipertrofiju, jel tako? Zašto recimo nije brzi za hipertrofiju nego spori? Evo kako se to objašnjava. Znači postoje dve faze pokreta, koncentrični i ekscentrični. Kada idemo gore, tad je ekscentrična na ovoj vežbi čučnja. Kada smo gore, to je koncentrične, ekscentrične kada spuštamo tegu, odnosno kada idemo dole. Ovako vrlo koristim proste reči da biste shvatili o čemu se tačno radi. Mi kada idemo dole, to je ekscentrično i dokazano je da u tom ekscentričnom pokretu mi u stvari najviše pogađamo hipertrofiju, odnosno najviše pogađamo taj element povećanja mišićne mase. Prosto telo tako reaguje. Šta to znači? To znači da bi mi u tom ekscentričnom pokretu, kada idemo dole, trebalo oko 3 do 4 sekunde. Znači, ekscentrični pokret 3 do 4 sekunde. To je vrlo bitno. Ajde, sad sam ga bez veze napisao, mnogo sam ga zdužio. Zapamtit ćete, znači ekscentrični kada idemo dole 3 do 4 sekunde. Stavit ćemo ga 3 do 4 sekunde. Kad imamo
koncentrični pokret, to je ovaj kada idemo gore, ok, on bi takođe trebao da bude sporiji, ali možda ne toliko spor. Znači, tu bi već mogli smanjiti oko 2-3, znači koncentrični pokret i oko 2 do 3 sekunde. Međutim, sad treba znati da postoje još dve tačke u kojima se mi nalazimo. Kada smo skroz gore, kada su nam, ajde da kažemo, kolena zaključana i dole taj neki prelaz između ekscentričnog i koncentričnog pokreta. Okay. Koliko bi oni trebali da traju? Oni bi trebali da traju 0 sekundi. Znači, taj prelaz između ekscentričnog i koncentričnog bi trebao da traje, napisat ćemo ovde prelaz, 0 sekundi. Zašto je on 0 sekundi? Zbog toga što nam je za hipertrofiju potrebna tenzija u mišićima. Što veća tenzija, tako mi više pogađamo i više se usmeravamo na ovaj element hipertrofije, odnosno povećanja mišićne mase. Znači, ovaj prelaz bi trebao da bude 0 sekundi. Kao i kada se mi nalazimo skroz gore, kada su nam, hajde da kažemo, kolena zaključana, kada uspravno stojimo, takođe bi taj moment trebao da bude 0 sekundi. Opet kažem, da bi mišić što duže bio u kontrakciji, odnosno što duže pod tenzijom. Eto, to znači ovaj tempo treninga kada govorimo o hipertrofiji. Ajmo sada da vidimo šta to znači brzi tempo treninga i zašto je on dobar za apsolutnu snagu. Okay. Naravno, upotrebit ćemo istu vežbu, isti primer. Takođe postoje dva pokreta, vrlo normalno, je li tako? Ekscentrični, koncentrični. I sada se postavlja pitanje koliko u ekscentričnom pokretu kada idemo dole, koliko sekundi mi provodimo tamo. Prvo, treba znati da ekscentrični pokret moramo raditi kontrolisano. Znači, moramo tek spuštati kontrolisano bez obzira na naš cilj. Ali ne moramo 3-4 sekunde. Dovoljna je 1,5-2 sekunde, ok? 1-2 da kažem. Reći ćemo 1 do 2 sekunde. Moramo kontrolisano spustiti naše opterećenje, pogotovo ako je izuzetno veliko. A kada govorimo o apsolutnoj snazi, opterećenje je u nemalom broju slučajeva izuzetno veliko. Tako prosto treba da bude. Koncentričan pokret traje što brže. Znači, ovde nisu definisane sekunde, ovde prosto ne možemo definisati sekunde. Napisat ćemo što brže. Jer je zaista tako. Mi moramo da se fokusiramo da taj koncentričan pokret uradimo što je moguće brže. Da mi imamo nameru da ustanemo, jel tako da ove vežbe čušnja, što brže. Iako to možda nije moguće. Iako će nam možda takođe trebati 2-3 sekunde. Stvar je u nameri. Mi ovdje imamo nameru da ustanemo što brže. Kada govorimo o apsolutnoj snazi. Kada govorimo o hipertrofiji, mi imamo nameru da ustanemo sporije. Okay. To sve drugačiju adaptaciju ima na naš organizam. To je vrlo važno. Ova tačka, znači ovaj prelaz, nije toliko bitan. Okay. Može naravno da ostaje 0 sekundi, ali nije toliko bitan. Okay. Tako da ćemo tu staviti ovakvu crticu. Ok, ajde sada da damo jedan zaključak, ovako vrlo grubi, ali eto i zaključak bi mogu svakako da vam objasni, da vam približi kako da dizajnirate program za hipertrofiju, kako za apsolutnu snagu. Evo ovako, šta smo mi zaključili? Za hipertrofiju, ok, manja težina. Evo zapisat ćemo ovako ovde, manja težina. Ili manje opterećenje, ajde. Pravilnije, je li tako? Opterećenje. Ovako, zapamtit ćete. Za hipertrofiju manje opterećenje. Veći broj ponavljanja. Veći broj ponavljanja. Evo da ga definišemo odmah. Od 9 do 12. Ok. Spori tempo. Spori tempo. Znači, ovo su neke stvari, da kažemo, za take away, znači kao savjet dana, jel tako? Shvatite ga tako.
Ovo za hipertrofiju. Šta sada kada govorimo o apsolutnoj snazi? Pa bukvalno suprotno. Veće opterećenje, ajde ne pišem sad sve zapamtit ćete, znači bukvalno suprotno. Ovdje je bilo manje, ovdje je veće opterećenje. Ovdje je veći broj ponavljanja, ovdje je manji broj ponavljanja i to od 1 do 4. Evo to ću zapisati čisto da broj ponavljanja, da vam ostane u glavi. I kao što smo rekli, brzi tempo. Znači, bukvalno sve suprotno. Napominjem još jednom, čisto da neko ne kaže aha, to je sve što mi treba. Nije to sve što ti treba. Ovo je samo jedan princip od 4. I to princip kada govorimo o tempu. Ovdje sam ja malo, vidite, dodao neke stvari, približio sam kao zaključak šta je to, da napravimo prosto distinkciju, razliku između hipertrofije i apsolutne snage, kada vežbamo jednu, kada vežbamo drugu, ali je to u principu. Ajde da ne dužim, bilo je reći samo o tempu, to je to, nadam se da ste shvatili. Ako imate neka pitanja, pišite u komentaru, bit će mi drago još malo to detaljnije da razjasnim. To je to, vidimo se, pozdrav!